fine weather and... To je naša balerina, prvakinja. Najšarmantnija ženica u celom Beogradu. A vi ste iz unutrašnjosti. Mogu da vas ubodem u usta? Ćutim. Ja u stvari volim da učim. Knjiga je moj najbolji drug. Mrzim fudbal. Ja volim šah. Nekada sam imao urednu frizuru, a sada bežim sa časa. Mislim, moram. Ja sam Janko Petrović, imam 17 godina, idem u mašinsku školu i Čalek sam Joka. Majka onog debelog tamo držala je časove klavira Liza. Hajde da ih pozdravim. Ako baš insistiraš. Dunja, ajde se smiri. Znači, sve si nas rasplakao. Gde ti je majka Aleksandra večeras, niste došli zajedno? Pa ona neće doći večeras. Da se poznamo, ovo je Dunja, moja prijateljica. Zato što imate žensku pamet. Ti samo obražavaš da sam plašljiv i pričaš okolo. Ajde, nemojte plakati, šta sad? Dunja, Brankice, nemoj ti. Gospodine, Zapalinski smo sa časova zbog derbija, ali može kod vas da se gleda. Šta plašljiv? Uvila se u beli čaršav kao fantom. Ja sam samo skočio iz postelje i viknuo, ko je? Odmah sam znao da si to ti. Imaš jako neobično ime, Dunja. Zašto neobično, Bili, o čemu pričaš? Neobično ime za nekoga na zabavi društva Anton Prihrić. Ajmo, Bili. Sa veliki, oni se lože na one papke iz dizajnerske škole. Oni imaju problema sa nama. Tu se pokazala velika, svaka je čast. Da, pa jasno je da se je uganuo. Ako gospođica ne može da hoda, hajde bato da ukrstimo ruke i da je ponesemo.